Ko pitanje. Kad bi vam radio televizija Vojvodina dala 30.000 evra, koji biste biznis pokrenuli? Manekenka da budem. Još nešto ovako što biste investirali? Pa, mar, samo to. Samo to. A to će biti na televiziju? Ovo je to tamo ovako anketa. Aha, važi. A na koji program? Radio televizija Vojvodine. Da biste vi odgovorili na pitanje?